Posle četiri pomeranja roka, pešački most kod Ade Cigalije trebalo je da bude otvoren u junu mesecu. Ipak, ova pasarela se još uvek ne koristi. E sad, naša Teodora se upravo nalazi tamo. I Teodora, reci nam, da li si saznala kada ćemo moći da koristimo ovaj prelaz, zbog čega se radovi toliko puta odlagali i naravno da bi saobraćaj tuda funkcionisao mnogo, mnogo brže. O čemu se radi? Dejane, ja sam kontaktirala i grad i Direkciju za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda. Od njih smo dobili odgovor da je izgradnja pasarele kod Ade Ciganlije u sklopu donatora, tako da moramo da se obratimo donatorima i, nažalost, od njih još uvek nismo dobili potreban odgovor, ali naravno pratit ćemo ovu situaciju. I kao što si napomenuo, bilo je četiri pomeranja roka, jer ovaj pešački most je trebalo da bude otvoren još u oktobru mesecu, s obzirom da su radovi počeli u maju 2020. godine. Ali, nažalost, kao što vidimo, sada je jul mesec, još uvek nema naznaka da će moći ovde pešaci da prolaze. Kao što vidite, ovde je sada i velika gužva, stvara se kolona vozila. Zamislite koliko bi bilo lakše da pešaci mogu da pređu preko pasarele i da se ukine ovaj semafor. Vozačima bi bilo lakše, bilo bi zaista rasterećenije i gužve bi bile, naravno, manje. Ono što je bitno jeste da je rok za izgradnju, to je za završetak radova, bio prvo pomeren u oktobru za decembar mesec, nakon toga za mart 2021. Onda je bilo spomena da će biti gotovo u maju mesecu, naravno nakon toga i u junu, ali evo sada vidimo 15. julije, nema ljudi na pasareli, nema, pešački most je prazan, tako da potrudit ćemo se da dobijemo i odgovor od donatora, da vidimo zbog čega je ovoliko bilo odlaganja. Naravno, tu je odigrala ulogu i naravno epidemija koronavirusa, kao i kašnjenje specijalnog čelika koji je trebalo da bude korišćen za izgradnju ovog mosta, koji su čekali da dođe iz Luksemburga, ali kada je to stiglo i vremenski uslovi su ih poremetili, znamo da su padale i kiše, da je bilo loših uslova, pa nisu mogli na vreme da završe ove radove, ali ja se zaista nadam da će u skorije vreme da ćemo moći svi da koristimo ovu pasarelu i ovaj pešački most koji spaja, kako možemo lakše doći i do Ade Ciganlije, s obzirom da je sada i sezona, ovo je u jeku sezone, zaista puno ljudi prolazi ovuda, ovo je jedna od najfrekventnijih saobraćajnica trenutno kada je leto u Beogradu, tako da se zaista nadam da će ovo uskoro moći da se koristi i naravno da će olakšati svim građanima, ali još bitnije i vozačima. Jeste, sve to stoji, Teodora, stoji i pasarela i luksemburški čelik ili već ne znam šta je, ali stoje naravno i automobili i prave gužvu i pešaci čekaju da pređu odnosno pešački prelaz. Sve u svemu, donatori, gde ste, da ste, hteo bi da znam. Hajte, završavajte to, da to izgleda mnogo lepše. Hvalio sam pre jedno pola godine da je ovo odlična ideja, pa dajte, završite i da krenemo još brže da komuniciramo sa Obrenovcem, sa tim delom grada.